Već pet kola Pirotski Radnički ne zna za poraz. Beli su vezali dve pobjede i tri remija, ali im je za beg iz opasne zone važna pobjeda u svakom narednom meču. Jagodina igra odlično na svom terenu ovoj sezoni. I pored toga, strateg Belih Nikola Puoča veruje da uz pristup igre kao iz meča protiv budućnosti, Radnički može do pobjede sutra u Jagodini. Sigurno još jedna utakmica ovaj, koja, koja neće biti ni malo laka je pred nama. Uh, gostujemo Jagodini, oni od početka prvenstva nemaju poraz na domaćem terenu, međutim, uh, nekoliko puta sam napomenuo da ćemo mi sa istim ambicijama ulaziti i na strani i kad igramo u Pirotu. Uh, tako ćemo ovaj, gledati i u ovu utakmicu, imali smo neki dan manje da se spremimo, pošto ovaj, u nedelju smo igrali ovde sa budućušću Dobanovaca. Uh, rekao sam to igračima, uh, osnovna stvar je da ponovimo pristup kvalitet igre iz te poslednje utakmice i i onda sam siguran da da će rezultat biti onakav kakav treba bude za nas. E, mislim da je to model e, prošle nedelje nismo uspeli da dođemo do tri boda, ali mislim da je najbitnija stvar da da e, nesme kvalitet igre i pristup iz te utakmice da bude slabiji. Radnički grad dobro stvara i propušta prilike. Realizaciju treba popraviti, ali puoč ukazuje na još nešto osnovna stvar je da sutra naša energija i ulazak u utakmicu bude kakav treba da bude. Što se tiče tih šansi, ima puno i objektivnih i, i, i neobjektivnih faktora koje utiču na to. Mi radimo na tome, evo ja sam tu sedam utakmica, u svakoj smo postagli pogodak, Mene nekad više brine to što u svakoj primimo pogodak, ali nije, nije, nije lako ovaj, ni, ni postići gol na svakoj utakmici. Ovaj, ako i sutra bude tako, verujem da ćemo uspeti da iskorigujemo te neke stvari u defazivnom smislu i da možemo da dođemo ovaj, do tri boda. Pred meč sa Jagodinom u taboru Belih nema kažnjenih igrača. Ima nekoliko rovitih koji se žale na povrede, ali Poča veruje da će i oni biti u konkurenciji za tim. Utakmica je Jagodina radnički, igra se sutra od 13 sati.